Ajde, jesi li? Jesam. Ja. Jeste li se vas dvi uredile? Evo, sad ćemo malo. E, Anđe, bliže sestre, gore, šta se boji sestre. Ja. Još jedan ovako da braco ispriča. Neki čovjek ide gradom, ono, a tamo su neke telefone, pa imaju oni šahtovi malo veći, znaš. I kakva je ono Mađarija, momčić na mobitel gleda tipka i ne vidi rupu i upade. Razbi se dobro, znaš, ali pogleda gori, kaže Bogu hvala da je otvoren, mogu izaći, šta da je zatvoren bio. E, tako ti je to, jer ne, situacija. On ne razumije, da je bio zatvoren, ne bi ni upovao. Nek vas sve blagoslovi čuva, Otac, Sin, Idu Sveti, amen. Slava svesimo Bogu uvijek. Slava mu. E, tako ti je to.